Zbirka priča o grehu. Priča 6.4. Svaki greh strela protiv Boga. Bog je krajnja meta sviju grehova. Kada lažeš, lažeš Bogu. Kada kradeš, kradeš Bogu. Kada se gordiš, gordiš se pred Bogom. Kada mrziš, mrziš na Boga. Kada se kuneš, pravo ili krivo, kuneš se Bogu. Kada preljubu činiš, bacaš se nečistoćom na Boga. Kada ne poštuješ roditelje, ne poštuješ Boga. Kada zavidiš, zavidiš Bogu. Kada tvrdičiš siromahu, tvrdičiš Bogu. Kada zlo misliš, misliš protiv Boga. Kada zlo govoriš, govoriš protiv Boga. Kada zlo radiš, radiš protiv Boga. Kada odričeš istinu, odričeš Boga. Kada odričeš dobro, odričeš Boga. Kada odričeš život, odričeš Boga. Kada odričeš ljubav, odričeš Boga. Svaki greh je atentat na Boga. Sve strele koje upravljaš na život ljudi ili na svoj sopstveni život padaju na Boga. Kao što strela prolazi kroz maglu i zaustavlja se u drvetu, tako sve tvoje strele prolaze kroz sva tela, kroz sve duše, kroz svu vasionu, kao kroz maglu i zaustavljaju se u drvetu života, u Bogu. Strela ostaje u Bogu, a rana u tvome srcu. I dok god se strela iz Boga ne izvadi, rana u srcu ne može zarasti. Onaj ko može izvaditi strelu iz Boga, može i ranu u srcu izlečiti. No, ko to može? Gle, ti ne možeš ni pomisliti da to sam učiniš, jer strela je već odletela. Ona više nije u tvome domašaju i ti je ne možeš ni naći ni istrgnuti. Ona stoji zarivena duboko u ponoru Božjeg bića. Ni 100 godina tvoga kajanja, posta i molitve, čišćenja i vežbanja u vrlini i vežbanja u uništenju želje za životom ne mogu strelu istrgnuti niti ranu iscijeliti. Takvo je nedomislivo dejstvo greha. Vaistinu, dalje prodire greh ljudski nego misao ljudska.